svako jutro domaći med. Babi i dede, samo što ga skoro nema. I kada plivam, da kažem malo ranije, pola 8, 7 ili 8, obično napravim čaj zeleni. Pošto kafu ne pijem. Nekad sam u infuziji pio čaj, ali sam se malo odvikao, lakše mi je mnogo. Zeleni čaj naravno ne smije sa skroz provrlom vodom. Trebalo bi se 80-85 stepeni po PS-u. Danas ćemo dan započeti prvim treningom na bazenu. Obično plivam u pola 8 subotom i par radnih dana u pola 8 ujutru na bazenu na Klisi, pošto je nažalost na Spensu bazen razoren. Međutim, danas pošto je 1. maj je zatvoren bazen na Slanoj bari na Klisi, tako da smo ja, Milan Tomin i Vladimir Danku bukirali dve staze u hotelu Sole Mio, pošto u suštini to je jedina opcija za plivanje danas, sem Dunava, s obzirom da je 1. maj, malo bi bilo hladno plivati u Dunavu. Kada plivam u pola 8 ujutru, obično ne jedem uopšte, na putu do bazena možda pojedem bananu ili jabuku, uglavnom jabuku, čisto da ne bih plivao baš na prazan stomak, zato što je subotom jak trening, ali pošto je sad u 8, to mi je već kasno da ne jedem, jer napravio sam običnu ovsenu kašu sa granolom i mlekom, verovatno ću malo jesti i posle bazena. To je moja jutarnja rutina, ništa specijalno. Naravno, jedna od prvih stvari, telefon ujutru. Mada ja ceo život spavam sa ugašenim telefonom. Bukvalno svako večer ga gasim i tek kad ustanem onda ga palim, da mi niko nikad ne bi uznemiravao, pošto je san broj 1 bitna stvar u treningu. Samo smo naučili kako da koristimo kameru. Dobro. Yes. Za noge je najbolji rekvizit za triatlonce iz razloga što kada se pliva, kada se stavi guma oko članaka, dosta je teško plivati jer tonu noge i kukovi, i to je dobar test za proveru, da kažem, tog tehničkog aspekta frekvencije zavesa, zato što da bi se održale noge na površini, odnosno kukovi, neophodno imati veću frekvenciju, a to je osnova za pravilno triatlonsko plivanje. Tako da preporučujem triatloncima, kako rekreativnim naravno, s avionom, znači sa plovkom, da se malo održi plovnost, ali za one ozbiljnije, znači oko članaka se stavi, znači to može da se napravi čak i od stare gume, od unutrašnje gume bicikla, i da se radi, znači da se ubacuje bar dva puta nedeljno plivanje sa gumom, zato što mislim da baš dosta može da pomogne za triatlonsko plivanje. A dodatak još jedan može da bude plivanje sa lopaticama, znači da se radi i snaga, a usput i frekvenca i plivanje sa gumom.
60-70 odjednom. Nek to osim prenese kako se osjeća. Bukvalno ima guranje za cipzar, za dres. Naravno to jako mali broj ljudi radi. Ima znohe nos. Bukvalno, znači 70 ljudi ka jednoj bovi. Tako da je to zanimljivo za plivače, bicikliste i trkače koji nas gledaju, koji nisu toliko upućeni u trijezu. Meni su bukvalno slomili nos u ovom, koji je montu. Slomili nos. Dve nedelje nisam mogao da pipnem, znači ono ne smijem dotaknem nos. Evo, odrađeno je plivanje, plivali smo oko sat vremena, možda malo nešto više, pošto smo imali rezervisan termin od sat vremena, što je maksimalno oko 4 km. Bazen je dosta specifičan jer dugačak je 21 metar, znači nije ni 20, nego 21, tako da je dosta teže plivati i voda je dosta topla za neko jače plivanje, ali Milan je imao neki lakši trening, Danko je uradio 7x200, ja sam imao piramidu, i sad s obzirom da je teško bilo šta meriti na te neravnomerne distance, praktično nisam ni gledao na sat nego na osjećaj, tako da ne znam tačno vremena, ali nije ni bitno. Uspeli smo da spasemo dan jer, kao što rekoh, bazen je zatvoren na Sanoj Bari, a odradili smo današnje plivanje, tako da sad idemo na sledeći trening, što je vožnja bicikla. Mini doručak, ovo nije pravi doručak, s obzirom da sam solidno jeo pre plivanja, pošto je plivanje bilo malo kasnije, ali obično bi, kao što sam napomenuo, posle jutarnjih plivanja od pola 8 imao baš ozbiljan obrok. Najčešće u 99% slučajeva, znači jedem ili ovsenu kašu zajedno sa granolom i mlekom, ili volim jako, znači da napravim dvopek od hleba i mažem puter, znači pravi mlečni puter, med ili džem i uz to džus. I mislim da je to i odličan obrok za trening, za energiju, znači ugljeni hidrati, malo vitamina i nema mnogo filozofije. Kao što sam spomenuo jutro, med isključivo domaći od babe i dede koji se bave pčelarstvom. Ja mislim preko 35 godina. Tako da ja od malena sam naviknut i da volim med i da ga stalno konzumiram. Godinama sam, pa mislim jedno 15 godina, prva stvar što uradim ujutru je kašikica meda uz vodu. Jedno vreme sam onako malo se odvikao od toga, ali sad isto često praktikujem. Ali obožavam da ga mažem na primjer na hleb. Nakon kratkog odmora, znači nekih, obično oko pola sata odmorim nakon doručka ili nakon malog doručka posle plivanja, spremim se za vožnju i na meniju je vožnja na Fruškoj Gori od oko 2,5 sata. Današnji trening vožnje je bez ih i specifičnih detalja, znači nema serija, nema ništa jako, skupit će se skoro kilometar vertikalnog uspona, tako da u pitanju je svakako i snaga i, da kažem, i to je neka mala dužinica od 2,5 sata. Taj trening biciklističke danas u stvari transfer plivanja na trčanje, pošto plivanje je bilo jače i trčanje poslopodne predveče će da bude jako. Tako da u suštini bit će solidno obiman dan, a bit će, znači, dosta intenzivno, zato što su dva treninga intenzivnije. Ništa kao i uvek, kalibracija merača snage sa Garminom. Garmin koristimo od 2014. godine, tako da smo srasli u jedno.
sata 30. E da vidimo par detalja. Ljudi samo pitaju za detalje i brojeve. 71 km, 209 prosek snage, 234 normalizovano, 123 srednji puls, 1055 metara uspona. Znači tačno onako malo preko kilometra. I za triatlonce. Ručak koji će da napravi za manje od 10 minuta i kada sam pravim ručak, to je kada mi ne pravi žena koja je inače odličan kuvar. Uglavnom volim da napravim neku pastu, eventualno rižu, ali uglavnom pastu. Ovo je neka integralna sa heljdom, ne zbog zdravlja i slično, nego stvarno volim te malo drugačije paste, iako mi i najobičnija mi prija i nemam nikakav problem da je jedem. Uz večeru popijem vitamin B i gvožđe uglavnom često pijem zbog toga što vrlo lako mi padne feritin i imao sam problema sa anemijom, a uz ručak u zavisnosti perioda godine nekad pijem vitamin D3 i vitamin K2, ponekad pijem možda probiotik, ponekad pijem multivitamin, to je kada baš puno treniram i kada je stresni period, i Karnozin Extra, to je novosadska firma Karnomed, oni postoje već duži niz godina i zaista odličan tim ljudi koji se bavi istraživanjima. Karnozin koristim, mislim, već 4-5 godina i uglavnom ga pijem pre neke jače treninge. Iako je on odličan, on je više za zdravlje nego za bilo kakve sportske performanse. I da ne zaboravim da napomenem, mislim da to je očigledno, znači Terra Nova suplementa koristim takođe već 4-5 godina i zaista sam zadovoljan. Ja par puta godišnje, vjerojatno i 4-5 puta godišnje kontrolišem krvnu sliku. Znači to su uglavnom vitamini i minerali i stvarno od kada njih koristim mogu reći da sa zdravljem i sa krvnom slikom zaista nemam problema. Što se tiče perioda između treninga, posle treninga, pre treninga, uglavnom provodim tako što ili odmaram ili što radim na kompjuteru u vezi sportista koje treniram, znači Triogi Racing, znači pitanju je klub, ali i servis treninga. To čime se bavim, da kažem, to mi je hobi posao sa strane od kraja 2012. godine. Tako da već duži niz godina i mogu reći da već imam dosta solidnog iskustva na tom polju, međutim, s obzirom da naravno moj trening i moje trke su mi primarni i najbitniji deo, tako da držim limitiran broj ljudi s kojim radim, oko desetak, znači ne prihvatam veći broj ljudi, upravo da bi mogao dobro da se organizujem, da se svakom posvetim dovoljno, a i da bih imao naravno veći deo dana za trening i za odmor. Naravno, sad ide, ja bih rekao, najbitniji deo u danu sportiste, to je svakako deo za odmor, odnosno oporavak. U triatlonu, s obzirom da većinu dana u nedelji se trenira 3 puta dnevno, znači uglavnom su 2 treninga u periodu pre ručka i jedan trening posle podne ili predveče, za mene, bar što se tiče mog bioritma, je praktično neophodno da ospavam posle podne, ali u pitanju je samo ono što zovu power nap, znači od 20 do 30 minuta. Ja uglavnom stavim alarm na maksimalno 30 minuta, pošto ako spavam više od 30 minuta, ne prija mi toliko. Probudim se dosta pospan, mislim da mi mozak uđe u onu dublju fazu sna, jednostavno nisam aktiviran, nekako sam usporen. Ali čak i kada ospam nekad i po 15 minuta, zaista primjetno me osveži i na tom trećem treningu, što je uglavnom trčanje ili ponekad i plivanje, ako vozim i trčem prepodne, se osjećam sjajno, znači kao da nisam trenirao celo prepodne. Ja to praktikujem duži niz godina i ja mislim da ta španska sijesta, kako oni zovu, ja mislim, sigurno najbolji način za poboljšanje performansi i pre svega, ja mislim, i za prevenciju povreda, jer treniramo pri manjem umoru. Popodnevni odmor je bio odličan, odspavao sam nekih 30 minuta, sad je oko 6, malo posle 6, trčim. Vjerojatno će biti trening oko 55 minuta ukupno. Glavni deo je 8 puta 2 minuta, pauza minut. Znači nije baš najmino, to je malo kraća pauza, odnos 1 prema 2, ali ti 2 minuta je onako, zona 4 je viša zona 4. Čak možda će se ulaziti u zonu 5, u zavisnosti kakav
bude bio osjećaj. 2,5 sata brdovitog bajka se sigurno malo osjeti, ali praktično skoro svake subote mi je ovakva trening rutina da plivam ujutru, vozim 2-2,5 sata, uglavnom 2,5 sata pre podne, i trčim jako posle podne, tako da noge su naviknute, ne verujem da bi trebalo da bude bilo kakav problem. Kreću oko 17-18 minuta ukupno, 13-14, oko 5-0 lagano. Dakle, trčem lagano, uvek je oko 5-0 i uradit ću dva ubrzanja. To će biti dovoljno, noge su aktivirane od bicikla, tako da nema potrebe za nekim ozbiljnim zagrevanjem. I ništa, onda tebi glavni deo od 8x2 minuta. Nije lako, lepo je krenulo i lepo si završilo, dobro su vremena, sve oko 3 minuta, od najlošije možda 3-4, 3-3, 3-2, 3-1, svih 7 su bili oko 3-1, 3-2, ponekad 3-3 i posljednji sam malo stiso, drugi minus, ne maks, ali ono, zona 5 čista, 2.53, ono, osjeća se malo akumuliran umor i pre svega vreme je dosta sparno, bio je topao dan i ovo oblačno sparno, ali nema šta slede, trke na toplo, tako da ovo je odličan trening za navikavanje. Sve u svemu zadovoljan sam pre svega osjećajima, kao i samim prosekom, to je 16 minuta, u proseku oko 3-0 na kraju dana, tako da odlično. Oficijalno je gotov dan treninga, par reći o treningu sam rekao na Kejv kada sam završio sa glavnim serijama, evo još par nekih detalja koji će možda biti zanimljivi, jer stvarno ono najčešće pitanje ljudi, ne samo u triatlonu nego koji su generalno u sportu, su vezani za podatke, vezane za trening i znam da to mislim i mene lično ponekad interesuje neke stvari vezane za neke druge sportiste. Pa evo, par stvari, iako ja mislim da te neke određene detalje iz treninga ne moraju puno da znače, ali dobro. Naprimjer, jedna zanimljivost je da mi je, sad sam gledao na svim serijama, znači na svih 8x2 minuta mi je prosek kadencije oko 197. Znači 197, 197, 198 itd. i na posljednjoj, koji sam malo ubrzao, 199. Znači, dosta visoka kadencija, s obzirom da ipak 2 minuta nije tako kratak interval, ali ono, ja odavno imam tu neku visoku kadenciju. Znači, dan je bio ukupno oko 4,5 sata, znači malo više od sat vremena plivanje, 2,5 sata tačno bicikli i 55 minuta trčanje. I znači, to svakako da spada u obimniji dan, ja se ne bavim sa Ironmanom, nego olimpijskim triatlonom,
sve preko 3-4 sata je ispadao obimni dan i svako da je bio intenzivan dan, znači plivanje nekih 1200-1300 metara u zoni 4. U suštini planirano je bilo 1600 metara, da smo imali na raspolaganju normalan bazen, to jest klisu, ali s obzirom da ovaj bazen kraći i je dosta toplo bilo, malo sam skratio taj glavni deo, ali dalje otprilike planiranih oko 4 km. Vožnje je bilo zona 2, zona 1, zona 2 uzbrdo, malo zona 3 ponekad nečim uzbrdicama, znači 233 vata normalizovana snaga, plus prosek oko 120, tako da zaista nije bio previše stresan trening, ali kao što sam napomenuo, 1000 metara vertikalnog uspona, osete malo noge, ali ja generalno volim ovakve dane treninga da pravim, zato što ovako jače trčanje na noge koje su odvozile jedno 2,5 sata je jako dobar trening za simulacije triatlon trke, pošto naravno triatlon se trči posle jakog bajka i taj osjećaj bez da su noge skršene, a opet da postoji određena težina, znači da se trenira na ne baš previše svežim nogama. I ovo je, ja mislim, od nekog 10. januara praktično svaka subota sa ovakvim režimom, znači jako plivanje, bajk i jako trčanje. I još jedan dan u nedelji mi je tako malo, da kažem, intenzivniji, u solidan obim, to je uglavnom utorak, kada isto imam jače plivanje, bajk bez intervala i neko jače trčanje koje obično budu kraće deonice, a jedan period sam radio i tempo trčanja, znači oko 30 minuta u zoni 3. I nema šta, ja mislim da se doda, veoma sam zadovoljan pre svega osjećanja. Narednog vikenda me očekuje državno prvenstvo na 10 km u Ćupriji, na stazi. To je jedan trening trka kao uvod za predstojeći period trka u triatlonu. 15. maja je Evropski kup u mestu Kaorle u Italiji, znači to je prva trka u nastavku kvalifikacionih perioda za Tokio. Nedelju dana iza toga Svetski kup u Lisabonu, također se boduje, i posljednja trka je u junu, 13. jun, u Huatulku, Svetski kup u Huatulku, koji sam radio, mislim, 5 puta u Meksiku. To je i posljednja trka u kvalifikacijom periodu i praktično tamo će sve da se odlučuje za Tokio. Planiram i da odradim pripreme u Meksiku pred tu trku, da bi se prilagodio na veoma ekstremne uslove, pošto je vlažnost vazduha ponekad i 100%, a temperatura preko 30 stepeni, znači u pitanju je stvarno prava sauna. Tako da, to je plan, sve je potvrđeno, odrađeno je, da kažem, 95% treninga za ove sve predstojeće trke i praktično sad je sve održavanje forme kroz trke, oporavak i mislim da nema šta da se dodao.